Dobar dan, poštovani gledaoci, i ovog najtoplijeg dana od početka godine u Srbiji temperatura je danas išla i do 40 stepeni Celzijusa. Kažu meteorolozi, tokom vikenda sledi blago zahlađenje za nekoliko stepeni, a potom i dalje pravo letnje vreme. U hronici okruga ovog 13. jula saznaćete. Ministarstvo za brigu o selu nastavlja sa ulaganjima u Pirot. Rekonstrukcijom vodozahvata Vrelo, rešavanje problema u vodosnabdevanju u Beloj Palanci. Novo ruho ljubavnog, golemog mosta i gazele. Sigurni u svoju snagu. Dunav osiguranje. Merak mi je, merak mi je, merak mi je. Pa znate šta mi je stvarno merak? Merak mi je da prošetam carskim gradom i osetim se baš tako, kao car. Kad sam tamo gde se živi punim srcem i čistom dušom, lele. I kad uživam u gradu koji je obojen najlepšim šarama. A najveći merak mi je kada dođu moje drage komšije na kafu. Komšije, može kafica? I miris, i ukus, i merak. Gran kafa. Nastavlja se saradnja grada Pirota i sa Ministarstvom za brigu o selu. Ovo ministarstvo finansira Miholjske susrete sela u Malom Jovanovcu. Sredstva su dodeljene i jednoj samohranoj majci za kupovinu kuće sa okućnicom u selu Berilovac. Ministarstvo za brigu o selu ove godine sa 500.000 dinara finansira Miholjske susrete sela u Malom Jovanovcu nadomak Pirota. Mesna zajednica izdvojila je 100.000 dinara. Prema rečima pomoćnika gradonačelnika Vidojka Panajotovića, saradnja s ovim ministarstvom je odlična. Prošle godine sa 400.000 dinara Ministarstvo za brigu o selu finansiralo je sličnu manifestaciju u selu Dojkinci. Panajotović ističe da je dobro što se ove godine Miholjski susreti organizuju u selu koje je bliže gradu. Biće organizovani programi i takmičenja za decu, ali i odrasle. Ja sam zadovoljan što se ovdje dešava na kružnom putu. Mali Jovanovac, tu je centar. Mali Jovanovac preko mosta je veliko selo. Vidim da u programu upisano da će tu da od Berilovca preko Izvora, Krupca, Veliko selo, Mali Jovanovac, Veliki Jovanovac, Trnjana, Poljska Ržana, svi ćete učestvovati u tom programu. Tu je nekde oko 4.500 ljudi u pitanju koji borave stalno gore i nama je cilj da oživimo, da se nešto dešava i na kružnom putu. Znamo da u Krupcu ima jagnjada, da ovamo, oni su ljudi izrazili želju, došli kod nas. Biće takmičenje, malo neko takmičenje u pripremljenju hrane, biće sportska takmičenja u velikom futbalu, biće tu nadlačenje konopca, skoku dalje, ono, više bojiš. Vraćamo se nekad što je bilo, tako da pravi interes, biće ljudi, biće takmičenje za decu i za odrasle. U Pirotu je Ministarstvo za brigu o selu finansiralo kupovinu 18 kuća sa okućnicom. Prošle nedelje potpisan je ugovor sa još jednom porodicom u sklopu ovog programa ministarstva. U selu dobili smo još jednu kuću, samohrana majka iz Berlovca. Meni je drago da svakom, kad bude komisija sedala, uvijek dobijemo po jednu kuću, dve, tri. I ovo je 19. kuća i očekujem da do kraja godine još toga bude za Pirot i za naše Pirotjance. Drago mi da se ljudi javljaju, drago mi da žele da žive na selu, da se osamostale, da imaju gde, svoj dom, naročito oni ljudi koji imaju više dece, pa stambeni prostor u kojem žive sa roditeljima, je vrlo malo iskućeno i sad se osamostale, a to je sve tu blizu oko Pirota. Najdalje je Temska i Sukovo koji su dobili kuće. Jer ja je te ljude razumijem, oni rade u Pirotskoj privredi, i mora nešto da žive. Kad bi kupili kuću, evo sad pominjamo Dojkinci gore, ono bi morali da žive od nešto. Ne može samo kupiš kuću, imaš kuću, od čega će živi prolazi. Konkurs Ministarstva za brigu o selu za sufinansiranje kupovine kuće sa okućnicom traje do novembra. Panajotović kaže da je 8 zahteva iz Pirota već poslato ka ministarstvu, a da se očekuju rezultati konkursa do kraja godine. Ministar za ravnomerni regionalni razvoj Edin Đerlek danas je posetio Belu Palanku. Potpisan je ugovor o projektu koji će biti realizovan na vodozahvatu na Vrelu.
Rekonstrukcijom vodozahvata Vrelo problem sa zamućenjem vode u Beloj Palanci i kvarovima postaće prošlost. Konačno je došlo vreme da stavimo tačku na taj problem zajedno sa lokalnom samoupravom i rukovodstvom ove opštine. Rešavamo taj problem kako bi svi stanovnici Bele Palanke imali stabilno vodosnabdevanje i pijaću vodu. Ministarstvo za ravnomerni regionalni razvoj sufinansira ovaj projekat u iznosu od 8 miliona i evo upravo sam sa predsednikom opštine potpisao taj ugovor. Predsednik opštine Bela Palanka Goran Miljković ističe višestruki značaj projekta za ovu opštinu. S jedne strane obezbedit ćemo mnogo bolje, kvalitetnije i brže vodosnabdevanje naših građana, s druge strane obezbedit ćemo to isto za one više delove grada naše opštine, a s treće strane bit će tu mnogo manje troškova za održavanje i za potrošnje električne energije, tako da nam ova sredstva mnogo znače. Unapređivanje kvaliteta života građana u celoj Srbiji prioritet je ministarstva i vlade, kaže Đerlek. Iz ministarstva pozivi Beloj Palanci za konkurisanje za sredstva i dalje i nastavak saradnje. Meni je jug, istok Srbije, svakako u zapad su mi prioritetni regioni kojima želim da pomognem, to je prioritet ove vlade kako bi dostigli taj ravnomerni regionalni razvoj. Znamo u kakvoj poziciji se nalazi Bela Palanka, tako da ćemo biti više nego spremni da sufinansiramo i ostale projekte koji su važni za meštane Bele Palanke. Miljković kaže Bela Palanka je spremna da konkuriše za sredstva i naredne godine. Tokom posete ovoj opštini Đerlek je sa Miljkovićem obišao i most u Belanovcu koji je oštećen tokom poplava. Smo u toku ovih, da kažemo, poplava, nismo imali varen situaciju, ali smo 2021. imali dosta velikih oštećenja, nekoliko mostova koji su u ingerenciji lokalne samouprave. Most Belanovac je zatvoren za saobraćaj odlukom nadležnih organa 10. maja. Obići ćemo zajedno s ministrom da vidimo kakva je situacija. Obavestili smo i druga nadležna ministarstva, tako da se iskreno nadam da ćemo u narednom periodu naći rešenje za rekonstrukciju tih mostova. Bela Palanka ima više od 8.000 stanovnika. Svako ko je ovih dana prešao preko Ljubavnog mosta u Pirotu primetio je da on dobija novo ruho. I ne samo ovaj most, radiće se i na još nekoliko u gradu. O tome je sa gradskim većnikom Bojanom Ranđelovićem danas razgovarala Ana Filipović-Gokić. Veliki pozdrav svim našim gledalcima. Biću lična na početku, moram priznati da najviše volim ovakve terene jutarnje kada su ovi vreli letnji dani, jer na ovakvim mestima čovek na adekvatan način može da se rasladi, tako da svako posle jutarnjeg programa ili tih jutarnjih aktivnosti može u šetnju. Pirotski kej je zaista, može se reći, i najlepši u Srbiji. Mnogo šetača ovog prepodneva, a ovoga puta pričamo o negde ulepšavanju keja u onom smislu da je potrebno negde i mostove srediti. Bojan Ranđelović je gradski većnik ovog prepodneva, naš gost. Ovih dana mnogo informacija upravo o tome da se negde uređuje farba Ljubavni most, ali to je i šlagvord i uvod u ono što će se raditi i na velikom, odnosno golemom mostu. Pa da, evo, unapređujemo sadržaje na našem keju. Znate da slavimo ove godine jedan značajan jubileja, to je 100 godine od izgradnje keja koji je bio odbramen i bedem, a kasnije služio je svoj svrsi i dalje služi kao odbramen i bedem, štiti levu i desnu polovinu grada Pirota. Umeđu vremenu, zadnjih 100 godina polako su unapređivani sadržaje na keju i kej ovako izgleda kao što izgleda danas i jedan je od najlepših u Srbiji. Što se tiče ovih radova koje smo planirali, a to je farbanje, ajde da kažem, mostova koji su simboli grada Pirota, našeg ljubavnog mosta, golemog mosta i gazele. Takođe, od radova koji smo planirali ovde na keju, a na osnovu, ajde da kažem, sugestija naših sugrađana, što starijih, što roditelja sa malom decom koja silaze iz pravca keja prema dečijem dispanzeru, takođe ćemo da uradimo i pristupne rampe za invalide, ali da olakšamo i silazak roditelja sa kolicima prema dečijem dispanzeru iz pravca keja, ali takođe ćemo raditi i rukohvate, odnosno ograde obostrano za naše starije sugrađane. Što se tiče farbanja ovih mostova,
Krenuli smo sa Ljubavnim mostom, tu je planirano farbanje ograda, pristupnih rampi, takođe stubova javne rasvete i betonskih stubova na samom Ljubavnom mostu. Kasnije ćemo te betonske stubove da oslikamo i da povežemo simbolično Ljubavni most sa temom ljubavi, mladima i tako dalje. Što se tiče radova na Golemom mostu, takođe farbamo zaštitnu ogradu, boja će biti antracit, tamno-siva, a znate da postoje zaštitni limovi prema pravcu kolovoza, oni su upravo juče skinuti, odnešeni u komunalac i tamo će izvođač radova, odnosno firma koja je dobila posao da farba mostove, najpre ofarbati te zaštitne limove u crvenu boju koja je podloga pirotskog ćilima, a kasnije će umetnik na osnovu dizajna koji je urađen, na svakoj od tabli koja je širine 2 metara, ima ih ukupno 30, implementirati, odnosno oslikati najznačajnije šare pirotskog ćilima. Da, imat ćemo i simbole pirotskog ćilima upravo na Golemom mostu. Što se tiče gazele, šta će se tamo raditi? Što se tiče gazele, tamo se upravo radi premer predračnog radova, takođe ćemo da ofarbamo ogradu obostrano. Tako da, otprilike očekujemo za mesec dana da se završe svi radovi na ulepšavanju ovih naših simbola grada, tako da će Pirot, odnosno Kej na Nišavi, značajno lepše izgledati. Da kažemo, kolika je vrednost radova, ko je izvođač, ko pomaže gradskoj upravi u ovom poslu, ima tu i podrške? Pa da, naravno, evo da ne zaboravim, dobro što ste me podsjetili, Pirot ima inicijativu da uradi ovaj posao i našao je na razumevanje glavnog menadžmenta u Mišlenu, pošto je ovako značajan jubilej i u stvari Kej ima tu odbranbenu ulogu i bezbednosnu ulogu koja štiti levu i desnu obalu Pirota, takođe štiti industrijsku zonu od poplava, tako da je menadžment Mišlena, odnosno Tigra Tajersa, izašao u susret i donirao značajna sredstva gradskoj upravi. Vrednost čitavog posla i pristupnih rampi, farbanje i oslikavanje i dizajniranja ovih pirotskih šara je preko 2 miliona dinara. I moram da vas pitam, svaki posao je negde na kritici, ostaje praktično na kritici javnosti, sada imamo različite mišljenje, da li je to stvar ukusa, kako se birala ova boja i da bude baš ta oranž ili narandžasta boja za Ljubavni most, da malo to razjasnimo. Pa gledajte, mi kad smo krenuli ovaj postupak realizacije ove naše inicijative, ja sam znao da će najlakši deo posla uraditi predmere, predračune, obezbediti finansiranje, obezbediti izvođača radova, a da će najteži deo posla biti upravo biranje boje, jer 100 ljudi, 100 različitih ukusa, ali verujte mi da smo nedelju dana razmišljali, tu su se uključili dizajneri i arhitektice, a naročito ove žene, odnosno pripadnice lepšeg pola, koje su... One umeju bolje sa bojama, morate... Da, žene su malo smelije, mi smo muškarci konzervativni, a žene su malo smelije i mogu da kažem da je na veliko razumevanje ljudi upravo ova narandžasta boja koja se sad implementira naišla, tako da velika većina ljudi, mi smo ispravili jednu mini anketu i mogu da kažem da 90% ljudi je prezadovoljno bojom. Na jednom našem portalu čak je toliko bilo lajkova, malte ne kao za organizaciju Lexington benda u Pirotu. A što narandžasta boja? Narandžasta boja je zato što je sekundarna boja, vrlo lepo se slaže u zelenu, drugo topla je i vesela boja, a treća daje određenu simboliku. To je pre svega boja mladih, simbolizuje sreću, zdravlje, optimizam i uspeh. A ovo je uspešan grad i slavimo jedan značajan jubilej. Hvala vam na ovim informacijama, na najboljim način završavam ovaj razgovor. Vidimo se ponovo negde na terenu jer imam radova na mnogo lokacija u gradu. Hvala i vama. Čuli ste najnovije informacije, javljamo se sa lokacije Pirotski Kej. Ukoliko imate vremena, idealno je za šetnju, prijatno jer znači će svakom ko prošeta, danas nas očekuje još jedan zaista vreo dan u Pirotu.
Dimitrovgradu sutra sajam zapošljavanja koji se održava u sportsko-turističkom centru Park. Sajam počinje u 11 sati. Učestvovaće oko 20 poslodavaca koji nude oko 120 slobodnih radnih mesta i to u različitim oblastima. U sklopu sajma biće uručeni sertifikati polaznicima koji su završili online obuku za vođenje poslovnih knjiga. Sajam organizuje filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu. Tokom letnjih meseci karakteristične su vrućine, ali i različite respiratorne infekcije i crevne zarazne bolesti. I dalje u populaciji cirkuliše i virus korona, kažu lekari. Virus korona i dalje cirkuliše u populaciji i najčešće obolevaju osetljivi, kaže za televiziju Pirot dr. Radmila Zec, epidemiolog Zavoda za javno zdravlje Pirot. Epidemija koja i dalje traje potvrdila je da je virus konstantno prisutan bez obzira na sezonu. U Pirotu još uvek visok procenat pozitivnosti u odnosu na broj pregleda, na broj testiranih. Čak u prošloj nedelji je bio preprošloj 13,5% i u prošloj blizu 11% procenat pozitivnosti, a tek kad padne ispod 5% onda je to dobro. U ostalim opštinama Dimitrovgrad, Babušnica i Bela Palanka procenat pozitivnosti je ispod 5%. Svi sa respiratornim infekcijama mogu pomoć potražiti u Tijabarskoj ambulanti koja je i dalje u COVID sistemu u kojoj se radi i testiranje osoba sa sumnjom na koronu u skladu sa stručnim metodološkim uputstvom. Ima dovoljni količina antigenih testova. Klinička slika je šarolika, naglašava doktorka Zec. Tu sve dolazi u obzir, sve što je od simptoma akutnih respiratornih infekcija, bilo da je grebanje u grlu, zapušenost, curenje nosa, promuklost, kašalj, temperatura subfebrilna 37,2 do 37,8, negde i više, znači zavisno od stanja organizma, ali je značajno da je malaksalost prisutna i slabost. Letnje mesece karakterišu i druge respiratorne infekcije i crevne zarazne bolesti. Preko enterovirusa i salmonela, šigela, kampilobaktera koji se izoluje iz stolice, najčešće i epidemije se registruju salmoneloznog trovanja hranom ili enteroviroze, pa opet apelujemo i podsećamo građane na neke najbitnije mere prevencije da do tih stomačnih zaraznih bolesti ne bi došlo. Počev od pripreme hrane, čuvanja hrane. Zato je neophodno primenjivati sve mere koje bi sprečile obolevanje od korišćenja higijenski ispravne vode za piće, načina pripreme i čuvanja hrane do manjeg unošenja energetski bogatije hrane i većeg unosa tečnosti. Greške u vožnji, ukoliko se pravila ne poštuju, gotovo svakodnevno plaćaju učesnici u saobraćaju, a često među stradalima na putevima ima i dece. S ciljem ukazivanja na neophodnost poštovanja saobraćajnih propisa na teritoriji cele Srbije, Agencija za bezbednost saobraćaja uz podršku Ministarstva unutrašnjih poslova realizuje preventivne aktivnosti. Od početka ove godine imamo smanjenje stradanja, smrtnog stradanja u saobraćajnim nezgodama. 26 osoba je manje poginule nego za isti period prošle godine. Imamo preko 1000 manje povređenih u saobraćajnim nezgodama, to je ono što je dobro, to je ono što nas ohrabruje, ali se ne mirimo dok jedan život se gubi u saobraćajnim nezgodama. Agencija za bezbednost saobraćaja zajedno sa svojim partnerima kroz viziju nula stradanja u saobraćajnim nezgodama želi da dostigne tu viziju da nemamo stradanja i povređivanja u saobraćajnim nezgodama i upravo je ovakva aktivnost jedna od stvari kojom hoćemo da skrenemo pažnju svim učesnicima u saobraćaju o rizicima, o tome kako određeni sistemi utiču i doprinose na zdravlje ljudi, da se pojas ne vezuje zbog toga da li će neko ih kazniti ili ih neće kazniti, već zbog toga što sigurnosni pojas štiti zdravlje i štiti život u slučaju saobraćajne nezgode.
Odeljenje saobraćajne policije u Pirotu ovu akciju realizovalo je minulog vikenda, ali nastavljaju i sa preventivnim aktivnostima i sa pojačanom kontrolom učesnika u saobraćaju. Iz policije apeluju na sve učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajne propise. Za nekoliko minuta u selu Temska počinje svečano otvaranje trećeg međunarodnog festivala dokumentarnog filma Bistre reke. Festival je najavljen i sinoć kada je na maloj sceni u dvorištu arhiva održan koncert Vojnog orkestra Stanislav Binički. Fakultet dramskih umetnosti iz Beograda u saradnji sa Ministarstvom kulture i informisanja, lokalnom samoupravom Pirota, Domom kulture i Zastava filmom organizuje treći međunarodni festival dokumentarnog filma Bistre reke. Povodom otvaranja festivala na maloj sceni u Pirotu nastupio je umetnički ansambl Ministarstva odbrane Stanislav Binički. Došao sam večeras zajedno sa mojim kolegama iz orkestra da odsviramo jedan koncert da poklonimo građanima Pirota, na kojem ćemo izvesti najlepše melodije filmske muzike, kako domaće, tako i strane. Dakle, od kultnih filmova kao što su Ljubav i moda, Grlom u jagode, do filmova novije produkcije, znači Montevideo, Boktevideo, tako i stranih filmova kao što je Kum i slično. Dakle, sa nama će, pored mojih kolega koji sviraju orkestru, pevati i naše kolege Biljana Mitrović i Dragan Milanović. Večeras je još jedan program u okviru Pirotskog leta. Zaista imamo zadovoljstvo da se predstavlja umetnički ansambal Binički. Zaista hvala pre svega Fakultetu dramskih umetnosti što nam je i omogućio da ovaj ansambal dođe ovde. Mi kao neki, ajde kažem, suorganizatori njihovog festivala u Temskoj sarađujemo još od prošle godine sa Fakultetom dramskih umetnosti i evo sad se pružila prilika da dođe ansambal Binički, tako da verujem da će naši sugrađani ovde biti zaista zadovoljni koncertom koji će večeras biti održan. Festival počinje danas dok je festivalski kamp u kome mladi filmski autori snimaju dokumentarne filmove počeo u ponedeljak. Tokom trajanja festivala u Temskoj biće organizovane i filmske i kreativne radionice za studente, učesnike kampa i sve zainteresovane goste festivala. Specifičnost ovog festivala je zapravo u tome što je to jedini festival studentskog dokumentarnog filma u ovoj zemlji. To je prva stvar. Druga, što se dešava van Beograda, odnosno van nekih velikih centara kulturnih zbivanja i tako dalje. Ono što je lepo, što studenti su svi na festivalu, zajedno rade, zajedno stvaraju. Mi možda nemamo najbolji bioskop na svetu, ali sigurno bioskop kao što je sada trenutno u Temskoj, gde smo danas svi zajedno postavili bale slame i to zategli prirodskim ćilimima, sigurno sam nema nikdo sve. Da, svakoga dana u 11 sati na Krivom viru je razgovor sa autorima filmova koji su prikazani prethodno veče. U jedan sat će u Pirotskoj gimnaziji biti održavane radionice filma za decu od predškolskog do srednjoškolskog uzrasta, gde su pozvani i svi drugi deca iz svih drugih škola u Pirotu, gde će profesorka Ljiljana Petrović, koja je naša čuvena kostimografkinja, koja radi neke najznačajnije filmove trenutno u Srbiji, držati radionicu Ornamenti i identitet. Mnogo mi je drago što mogu da prisustvujem ovom divnom događaju i da na neki način svedočim toliko uspešnoj saradnji između našeg fakulteta i grada Pirota. Ta saradnja se manifestuje na različite načine, manifestuje se kroz veoma plodne projekte iz oblasti kulture, iz oblasti umetnosti, iz oblasti obrazovanja. I zaista bih voljela i da se zahvalim institucijama grada Pirota koje su za to veoma zaslužne, sa kojima već godinama sarađujemo, pre svega Domu kulture Pirot, potom Pirotskoj gimnaziji gde stasavaju nove generacije kreativnog mladog naraštaja koje negde očekujemo na Fakultetu dramskih umetnosti da se jednog dana pojave u našim klupama. Festival Bistre reke traje do 16. jula. Festival večeras otvara film reditelja Dejana Petrovića Prilagođeni. Trojica Amerikanaca poslednjih nekoliko dana borave u Pirotu. Smešteni su u selu Vlasi. Najviše im se, kažu, dopadaju lokalni gastronomski specijaliteti.
Amerikanac Rob Klapp vlasnik je jedinstvenog umetničko-zabavnog centra Can Can Wonderland u Minnesoti. Sa još dvojicom svojih prijatelja boravi u selu Vlasi. Zahvaljujući svetski poznatom umetniku Zoranu Mojsilovu, sa kojim sarađuje više od jedne decenije, Klapp se odlučuje za svoje prvo putovanje u Evropu. Dolazak u Srbiju pamtit će po mnogim stvarima. Let myself be surprised. So we got here and prijetno sam iznenađen Srbijom. Najpre smo po dolasku iz Amerike bili par dana u Beogradu. Lep je grad. A onda je usledilo ovo nezaboravno putovanje i dolazak u Pirot u selo Vlasi. Nestvarno je koliko je sve prelepo. Priroda, predeli, ljudi, hrana. Ovo je, verujte mi, jedinstveno mesto kakvo ne postoji nigde u svetu. Rob je vlasnik i nekoliko Zoranovih umetničkih radova koji su postavljeni u njegovom umetničko-zabavnom centru u Minnesoti. Gosti iz Amerike smešteni su u jednom od tri smeštaja koje su u ponudi u selu Vlasi. Konak Jerma pamtiće, kaže Rob, celog života. And that's been everywhere we go for breakfast, lunch, dinner. The food is... Ovde bukvalno nema loše hrane, ani lošeg pića. Svaki doručak je idealan. Savršen. Toga nema u Americi. Definitivno mi se najviše dopada peglana kobasica, ne svakidašnji ukus. What about rakija? Oh, rakija! A rakija? O, da, rakija daje posebnu draž celom ovom putovanju. Svakog dana boravka u Pirotu gosti su obilazili i znamenitosti, ali i nov kupališni kompleks. Kažu da nisu očekivali ovakav kompleks sa brojnim sadržajima. Iako prvi put u našem gradu, Amerikanci kažu da definitivno neće biti posljednji. Još jednom se pokazalo da su Piroćanci gostoljubivi, a da Pirot i okolina nikog ne ostavljaju ravnodušnim. I ovo je još jedan dokaz da je Pirot sa okolinom itekako interesantan turistima i da odavde nose samo pozitivne utiske. Sutra u Pirotu u 19 sati u galeriji Čedomir Krstić promocija knjiga Ljiljane Šarac. Ovu promociju organizuje Narodna biblioteka Pirot, a predstavljanje stvaralaštva ove književnice deo je programa Pirotskog kulturnog leta. Sportske teme pred kraj hronike. Fudbalerke ženskog fudbalskog kluba Radnički 2014. pripreme počinju u subotu u 19 sati, dakle pripreme za novu takmičarsku sezonu prve ženske lige Srbije. Pirotske fudbalerke prvi put prozvaće novi trener Ana Lilić. U odnosu na prošlu sezonu ekipa je pojačana sa 4 fudbalerke. U pirotsku ekipu stigle su Tamara Marković iz Crvene zvezde, Maša Đunić iz Sloge iz Zemuna, Jana Nedeljković i Kristina Jovanović iz Niškog Radničkog. Odlazaka iz tima za sada nije bilo. Ovo je posljednja informacija u današnjem izdanju Hronike okruga. Iskoristite ove večernje sate da prošetate kroz grad Kejom, a možete i do Temske, tamo je, dakle, možda već sada i otvoren festival Bistre reke, ali svakako projekcije večeras i narednih dana sve do nedelje. Toliko u Hronici okruga za 13. jul. Ostanite uz naš program. Prijatno večer.